I dobrodošli u moj novi video. Ja kao parkour atleta sam skakao sa velikih visina na noge, a danas ćemo probamo sve to isto, ali uz pomoć ruku, tako da idemo pravo na video. Uzet ću sada da napravim setup ovdje i da se zagrejem sa par handstand push-upa, tako da idemo. Ovaj blok koji sam donio ovdje ima ovako 90 cm, tako da sam donio otprilike da znate koliko je metar. Kada budem ređao sada, pokazat ćemo šta. Krenut ćemo sa neke male visinice i to je bila otprilike ova neka. Kako budemo uspjevali, tako ću dizati za par ovih. I samo ću zbog zgloba, da ne bi sam skakao direkt na parket, da ne bi povredio zgloba, stavit ću jednu ili dvije ove male tanke strunjačice. Sad koliko je ovo stabilno, ja nisam siguran. Vidjet ćemo kad budemo to popeli negdje gore, tako da ono. Ja bi danas bio prezadovoljan ako uspijem sa 1 metra od gore. S obzirom da je ovo veoma zahtjevan izazov, gledat ću da limitiram svoje pokušaje na jedno 10 kako se ne bih preumorio, jer kasnije to može da bude poprilično rizično kada si umoran, a skače sa neke visoke visine direkt na ruke, tako da to nije dobro. Tako da ću ja da probam da limitiram što manje pokušaje, ali da se penjem gore. Što se mene tiče, ja sam spreman za prvi pokušaj, tako da idem. Opa! Ok, tek moram još malo se zagrepati, on je bilo loše. I samo da napomenem, cilj će mi biti samo da ostavim na rukama 1-2 sekunde. Uopšte neću se trudim ja sad da ostavim direkt u mjestu. Samo gubim snagu bez veze. Dodat ću još po 2 na obe strane, tako da ajde da probam to. Neka visina kolena otprilike. Ne mogu da lažem, nije mi baš stabilno, ali ajde. Mogao sam, malo sam izgubio balans. Opa, to je to, ovo bi rašao. Idemo, dižemo još. Idemo za još 2 po strani. Ovo sad postaje polako ozbiljna visina. Bližimo se 1 metru iskreno. Metar bi trebao da bude negdje ovdje. Sad, pošto ovo već dobilo neku visinu, morat ću se trudim da skočim malo dalje, kako ne bi nogama udario. Opa! Da li da računam ovo? Samo sam balans izgubio, uspio sam upijem. Ljudi, kako ne bi gubio snage na još jedan pokušaj na istoj visini, podići ću samo po 1 po strani, tako da hajde. Idemo još po 1. Ovo počinje samo se klimo već. Bum bre! Idemo! Samo da razmislim da dignem za 2 za 1. Ljudi, dižemo odmah za 2 po strani. Sve se polako bližimo u tom 1 metru. Ovo je već dosta klimavo i ovo je već neka prava visina, tako da ajde probamo. Iskren da budem, baš mi nije spremno zbog ovoga. Ajde, potrudit ću se da držim kontrolu maksimum. Ljudi, ovo se baš trese. Ja se bojim kad budem skočio tamo, da mi ovo ne ode ovamo. Dajte mi sekund da smislim nešto. Stavio sam ovaj blok iza, tako da mi barem blokira ovamo, da mi ne ode. I već je sad ok, tako da idemo. Daj moguće. Ne da mi nešto da se bacim. Ovo je bilo strašno. Ovo je već bilo strašno. Dosta se bojim da mi se one pomeni. Dobro, sve okej, mislim da mogu. Imao sam ga na sekundu, ali sam morao da odem naprijed. Ovo je već jako blizu 1 metra, ja mislim. Znači kad bi dodao još mislim 1-2 po strani, mislim bi to bilo već 1 metar. Idemo opet. Idemo bre! Ja mislim da je sljedeći 1 metar. Samo da vidim, da budem siguran. Ništa, dižemo ga za još 2 po strani. Znači ponavljam, ovo je 90 cm. Znači ovdje negdje bi bio 1 metar.
Ljudi, ovo je negdje maltene u ravni sa, znači ima jak, možda 1 cm. Maltene u ravni sa ovom kockom, tako da ovo je otprilike 90. I ako uspijem ovo, idemo na 1 metar. I poslije 1 metra ne znam da ću dalje. Ako uspijem uopšte ovo je već baš visoko. I dosta sam gleda. Također samo da vam snimim, ja moram da pazim gore. Znači, kad stanem skroz uspravo na rukama, tu sam negdje. Za nijansu ću dodaljem ovo malo, zato što je ovo više, to sam ja bliže nogama. Tako da moram malo dalje. Ja sam odličan. Samo sekund. Ovo je sad postao jedan veoma ozbiljan niz. Do sad je bilo ok, ali sad već ne znam. Ali idemo. Au, brate. Bio sam jako blizu da ga vratim gore. Otišao sam maltene u 90 push-up. Ovo sam mogao da vratim. Ovo sam mogao. Iskreno sad je bio već strah, malo sam se uplašio. Tu sam negdje i ja pred kraj. Već sam baš i napumpan i ono. Ali idemo, još jednom ovo. Daću sve od sebe da uspijem sad. Ljudi je bio račun. Uspio sam da ga zadržim i maltene sam ga vratio gore pa sam izgubio balans. Ali računao bi ga samo zato što sam ga vratio iz 90. Ljudi, ja mislim da ga dižemo na 1 metar. Dam sve od sebe tu jedan pokušaj ili 2, maksimalno ne znam koliko mogu. I to je to. Ja mislim da bi ovo bilo 1 metar, da meni fali još deo. Tako da, ajde namestimo. Evo Bože šta ja radim. Idemo još 2 po strani. Ljudi, stigli smo na 1 metar. Ovo već odavde izgleda užasno, a nekad budem bio u stojnu rukama. Ne znam da ću smeti do gore skroz dole. Tu je negdje. Dodat ću samo, baš se klik, dodat ću još jedan ovdje neki blok malo, da mi još malo dodatno ovo predrži nekako. I da se bacam. Ljudi, sad ili ću da uspem, ili padam, znači nema treći. Ili ću da uspem, ili ću da propadem na grudi. Nadam se na grudi. Ako budem propao, daću sve od sebe sad da uspem. Maksimalno što mogu, ovo se baš, znači klima sad postavio sam ovo iza, tako da ne bi se ni da mrdam da nekako stoji tako kako sam namestio. Ništa, idemo gore i da probamo skok sa 1 metra. Skok 1 metar. Idemo. Koliko je ovo bilo strašno. Za malo da uspem. Narukvica mi je otpala od pritiska uz globajmu kad sam došao dole. Koliko pritiska čači. Ali mislim da mogu da uradim ovo. Sad već sam siguran. Nemam strah, sad sam skontao tačno što treba da uradim. Ovo se klima najviše što se klimalo do sad. Ali uspio sam da kontrolišem sve to, tako da mislim da ću da uradim još jednom. Pokušaj broj 2, skok s 1 metra. Idemo. Počeo sam sad mi je žao zato što sad sam se već napumpao previše. Pošto sam tu negdje sada na granici, pokušao sam da se odmorim jedno 5 minuta i ovo će biti sada treći pokušaj, tako da idemo. Dodao sam neki 10 cm i to je to. Nema šanse. Ništa ljudi, idemo još jedan pokušaj, 4. po redu. I to će biti to, ja mislim. Uspio, tako da idem. Dobre! Idem! Evo ga dvara. Nisi razumeš. Jedva sam ga vratio gore. Bravo. Hvala. Ne mogu da verujem da sam ovo vratio. Ništa ljudi, vidjeli ste, uspeo sam. I 1 metar.
Čak sam i ostao lepo na rukama na kraju kad sam izdigao, tako da to bi bilo to od ovog klipa. Vidimo se.